Upoznajte one koji svakoga dana misle na svakoga od nas. Oni gledaju dalje od sutra. Dok grad spava mirnim snom, budni su. Čuvaju nam san, čuvaju zdravlje. Jer čistoća je pola zdravlja, a možda i još više. Davne 1884. postojala je služba za iznošenje smeća iz privatnih kuća i čišćenje septičkih jama, koja 1989. godine postaje javno komunalno preduzeće čiji je osnivač grad Beograd. I tako, već 132 godine, za nas brinu ekipe gradske čistoće. Metle, konjske zaprege, taljige i traktore zamenile su najsavremenije mašine i oprema u koju se svakodnevno ulaže. Naš sektor operative nosi najveći teret i obavlja osnovnu i najvidljiviju delatnost za boljitak svih nas, za čistiji grad i bolje sutra. Mi svakodnevno čistimo beogradske ulice, a dnevno prikupimo preko 1500 tona smeća. 365 dana u godini naša specijalna komunalna vozila, autosmećari, rotoprese, vozila na bočni utovar i dvonamenska vozila prazne i peru beogradske kontejnere. Stare zamenjujemo novim. Autocisterne, autočistilice i specijalne mašine za pranje i poliranje pešačkih zona, cisterne za pranje pod visokim pritiskom ili one za čišćenje i pražnjenje septičkih jama, savremena su oprema kojom raspolažemo i pomoću koje naš grad postaje bolje mesto za život. U svetlu približavanja evropskim standardima u smanjenju emisije štetnih gasova, u narednom periodu planira se nabavka vozila na električni pogon. Nabavkom novih specijalizovanih vozila modernizujemo vozni park, edukujemo sugrađane o savesnom odlaganju otpada, značaju reciklaže i očuvanju životne sredine. Unapređujemo sakupljanje i deponovanje smeća, čišćenje, pranje, reciklažu. Na svemu ovome neumorno radimo. Naše ekipe 24 sata dnevno čuvaju čistoću za sve nas, bez obzira na vremenske uslove i probleme sa kojima se susrećemo svakodnevno. Zato, hajde da olakšamo posao koji nas vodi ka zajedničkom cilju. Beogradu u kome se diše punim, čistim plućima. Hajde da ne palimo kontejnere, da ih ne premeštamo bez dozvole nadležnih. Hajde da ne gubimo strpljenje i mirno sačekamo da ekipa gradske čistoće završi svoj posao u prometnoj ili uskoj ulici. Oni to rade za sve nas. Hajde da ne izbacujemo kabasti otpad i šut na ulicu. Prošetajmo do najbližeg kontejnera da bacimo svoje smeće. Ne budimo lenji. Kontejneri pripadaju svima nama. Ne uništavajmo svoje stvari. Zašto da u polovini reciklažnih kontejnera u gradu bude komunalni otpad umjesto reciklabili kojima su namenjeni? Ne zagađujmo vazduh, zemljište, reke. Hajde da menjamo svest. Da sa reči pređemo na dela. Ovo nisu problemi javnog komunalnog preduzeća Gradska čistoća. Ovo muči sve nas. Zato kreni od sebe, jer budućnost počinje danas. Dobar dan. Dobar dan vama, naravno dobar dan i na našem zajedničkom gostu Miroslavu Bogdanoviću Mići, kako ga mi od Miloša zovemo, direktor JKP Gradska čistoća, i shvatili ste iz ovog uvoda, iz ove reportaže o čemu ćemo danas da pričamo. Dakle, pričat ćemo i vi ćete pričati ukoliko imate neka pitanja, slobodno 265-0485. To je uvodni drill, da nekako, kafice, vidite, mi imamo čak tri kafe. Popiješ jedno, druga te čeka, dakle, vidite, to je gorivo, gorivo za rad, neko troši 98 oktana, a mi trošimo kafu. Popićemo Darku. Naš današnji, uobičajeno gost u ovaj dan, gospodin Darko Glavaš je na službenom putu, opravdano odsutan, ali tu je gospodin Mića, pa ćemo da pričamo o tema koje smo se dogovorili prošli put. Probaću da zameni. Pa ne za mene, ne, naprotiv, nije. To ne možete tako lako da se menja i to je dobro. Pa pričamo, pre svega, kad kažemo gradska čistoća, mislimo na čistoću grada. Mislim da, ali,
Ono što se donosi od kuće, to se reflektuje na našim ulicama. Kako živimo u kući, tako nekako se posle ponašamo i kada je ulica u pitanju, kada je dvorište u pitanju, kad su dečje igralište u pitanju i tako dalje. Šta sve i kako sve da apelujemo na svest i savest ljudi da se tako pa mi stvarno, kogod iz gradske čistoće, a i sam Darko Glavaš, svaki put kad imamo priliku da budemo u medijima, apelujem na sugrađane da otpad koji stvaraju ne ostavljaju tamo gde mu nije mesto. Prosto postoje sudovi, postoji naša pomoć, mogu da zovu 24 sata, Beokom servis, naše telefone, stručne službe dobit će pre svega pomoć kako da se ponašaju sa otpadom. Mi ćemo doći po njega, odnećemo, tako stvarno da većina sugrađana u svakom slučaju u gradu se ponaša savesno. I prosto pojedinci, manji broj ljudi, ti koji se ponašaju nesavesno, ruže grad. Imamo, čuli ste Darka prošli put, 1000 lokacija na kojima se nalaze divlje deponije koje konstantno mi saniramo i pokušavamo da očistimo i da dovedemo u prvobitni položaj. Međutim, osnovna stvar u tome je što je to stvarno trošak za nas, transportni i za grad i za građane koji to plaćaju. Bilo bi lepo da dođemo u tu fazu, pokušavamo i uspećemo u tome da Beograd bude bez jedne divlje deponije, nema potrebe da bude maltene po tome u Evropi prvi kada za to postoje uslovi da ne bude tako. I mi se trudimo da to uradimo kako treba, pokušavamo primarnu selekciju da uvedemo, da ipak i Beograd liče kao svi drugi evropski gradovi, da primarna selekcija, odnosno reciklaža, dobije zasluženi deo i Beograd to i zaslužuje, naravno, i sugrađani. Ja sam prošli put i pričao ovde kod vas da onog trenutka kada smo podzemne kontejnere prenamenili za reciklažu, videli smo da sugrađani rado odvajaju reciklabilni otpad od komunalnog otpada i to je za nas bilo čudno da se u toj brzini, jer znate kako, 11 godina je Beč prvo pravio edukaciju pre nego što je postao bilo kakav sud u gradu za odvajanje za primarnu selekciju. Znači, prošle su neke generacije, više generacija u školi koje su mogle da nauče i da svakako reciklažu primene onako kako ona treba da se primeni. Kod nas mi nismo imali vremena za taj prostor za edukaciju, ali prosto smo sa edukacijom krenuli sa podelom. Prošle nedelje smo podelili kante plave pored zelenih koji već postoje u tim domaćinstvima, u individualnim domaćinstvima, u Velikom selu. Počeli smo od Palule, to je neka celina, samo naselje. Krenut ćemo posle toga na dalje da širimo na Slance, Višnjicu i tako dalje i na druge delove grada, ne samo naravno na Palulu. Ali cilj nam je da individualna domaćinstva podelimo svuda zelene kante za komunalni otpad i plave kante za reciklabilni otpad. Sugrađani će dobiti subvenciju svakako od 20% na račun infostana onog dela koji se tiče gradske čistoće, ali osnovni je cilj reciklaža i odvajanje primarne selekcije. I po tome su nam individualna domaćinstva stvarno lakša. Zgrade će imaju svoj problem, pokušamo akciju koju imamo već dugi niz godina, a to je EkoKesa, da bar u tom gradskom jezgru, odnosno tamo gde su zgrade, nekako više uvučemo i nadamo se da ćemo to da uspemo. Imamo problem sa ilegalnim reciklerima koji nam kradu te kese i koji kopaju po kontejneru i prljaju. Sad su počeli po gradu da istresu ceo kontejner i dostave to tako kako jeste. Ja sam imao prilike da vidim u Istanbulu sasvim neku drugu priču. Ima i tamo kod njih nekih reciklera koji kopaju po kontejneru i vade nešto iz njega, ali očigledno imaju neki ugovor sa njihovom komunalnom službom i posle toga očiste oko kontejnera kao da ništa nije bilo. Da, bukvalno. Pa to je valjda suština svega. Jeste, jeste. Pa ipak Istanbul grad od 20 miliona ljudi. I izgleda perfektno čist. Kada je to tako, nema potrebe Beograda.
da ne izgleda isto. Ne pričamo o Beču, ne pričamo o Kopenhagenu, nego o Istanbulu. Pričamo o Istanbulu, da. Što je dosta interesantno. Odmjeno, obično se misli da su oni malo drugačiji, ali nisu očigledno i dobro znati. Da, da, ko ima prilike da poseti, mogo je da vidi da tamo vlasnici radnji, a radnjih ima dosta kod njih, sami čiste ispred, ako je to pešačka zona, oni očiste i onaj deo ulice pešačke zone. Znači, tu ne ulazi čistač. Pa dobro, i ovdje se na različite načine, vi ste tu uključeni naravno 100%, trudimo, svi se trudimo, vi najviše da se nekako edukuju ljudi, da se taj nivo svesti o tome podigne. Pa mi smo svakako podelili, kažem, nekako te kante po individualnim domaćinstvima od 240 litara i povukli smo kontejnere s ulica, ulice su postale automatski čistije. I vidimo da onda ljudi su zadovoljniji, lakše je, prosto, stvarno je to mali broj ljudi, kakav god bila neki delovi grada malo prljaviji ili neki čistije, neki ne, to je mali broj ljudi koji učestvuje u prljanju toga i bacanju smeća po ulici ili tako dalje, tako dalje. Ali u svakom slučaju, mi se nadamo, Beograd ima uslova, Beograd je čistiji od većine evropskih gradova. Beli grad. Da, ali se nadamo da ipak u jednom trenutku ostanemo bez divljih deponija koji nigde nema. Kamo lepe sreće. Ajte vi sad, dobar dan. Halo? Halo, dobar dan. Izvolite, dragi gospodine. Hvala lepo. Evo, posmatram i pratim ovu emisiju vrlo dobru, poučnu za sve uzraste. Ali ima jedan sada drugi problem. Beograd je dobio lepe autobuske nasrećnice stajališta iz, kako da ih nazovemo, stakleno, ograđeno staklom i sve. Sad se pojavljio problem koji kakvih nalepnica, reklama, prodajem, kupujem, izdajem, radim ovo, radim ono, to je oblepljeno sa svih strana na tim novim autobuskim stajalištima. To, kako na to da se reaguje, da se stane to, da se odstrani. Iz kog dela grada zovete? Iz Krnjače. Iz Krnjače. Hvala vam. Jel imate još neki drugačiji problem osim nalepnica na stajalištima? Pa nema drugo, pa to o smeću da pričamo, to nema potrebe, mislim, to je samo, mislim, nije gubljenje vremena, ali ponavlja se jedno te isto. A ove nalepnice su na svim stanicama, na svim, počele su da se lepe, to treba pozvati te koji vrše te usluge, koji zamoliti da skinu te nalepnice i te plakate. Ili da zamolim one koji to lepe da ne lepe više, možda je to... Pa, ne znam nešto, ta dva... Ružno je ovo što se tako nalijepe, a lepe stanice, da zaštite čovjeka od kiše, vetra, sunca, šta znam svega. Hvala vama na uključenju. Hvala, prijatno. Hvala vama, prijatno. Šta radim? Opština Palula je stvarno, pošto ja živim na opštini Palula, postavila nova stajališta koje stvarno izgledaju lepo i fantastična su. I bilo bi jako ružno da to neko prelepljuje. Evo kaže čovjek. Pa sigurno, ali ne postoji. Broj stajališta je veliki, ne postoji broj ljudi. E, mala kamerica, ono što snimamo. Video nadzor, mali. Bilo bi lepo. Pa onda se na kućnu adresu ispostavimo račun. Bilo bi lepo. Pa to je jedini način. Dve nalepnice, pa ti... A jel postoji neki zakon koji može da utiče na svest ljudi u tom smislu? Kaznena politika? Pa samo tako. A postoji? Pa postoji, naravno da postoji, ali prosto... Se ne primenjuje uopšte, jel da? Pa primenjuje se. Pa kad? Ali, pa pazite koliko... Svi čuli, izvinite Miću, jeste vi čuli... Da je neko kažnjen. Tako. Da. Jeste? Da. Ali znate kako, ne postoji broj kamera koje bi na tolika stajališta ili bandera ili već ta bila postavljena da štite taj deo. To je nekako zavisi od nas samih prostora. Ajde, imam jedno praktično rješenje. Verovali, ne, ja sad u ovom trenutku mi dunulo. Pazite ovako, postoje oni lažnjaci. Ozbiljno sad kažem. Ne, čekajte, ja javno ću da kažem. Javno. Pa oni što lepe, to je jedna mala lutrija onda, znate, ko ruski rulet. Dakle, ovako, uvede se 30% dobrih kamera, ispravnih, koje zaista snimaju to što bi. I 70% onih koji su lažne i koje ne koštaju ništa praktično, ali stoje tamo i vidite ono okce. E sad trenutak. Kako će nalepljivač, nalepnica ili one što pljuje i baca džubre na ulicu da zna koja ga snima, koja ga ne snima. On ne zna
I onda uštedimo 70% uloženih sredstava, a efekt bude 100%. Pa mislim da treba... Šta kažete? Pa još jedna nalepnica naša na koja će da piše objekat je pod video nadzorom. To će dati neki rezultat, to je sigurno. Šalim se malo, ali pade na pamet. To je jedini način. Očigledno, jer drugačije ne postoji. Mi čistimo divlju deponiju u širokom putu koja je poprilično velika i najveća u gradu, u Zemunu. Pravo da vam kažem, moji, odnosno naši radnici gradske čistoće imaju problem, jer dok naš kamion izlazi, drugi ulazi. I to nema veze da li tamo su nadležne službe. Ljudi se na tom delu ne libe da kamion i onda je naravno inspekcija kad izašla, pa ali opet svake godine čistimo taj široki put. E ovako, juče sam bio nešto da pazarim u Tempu i nije reklama, stvarno sam išao tamo, svi idemo tamo, vamo nam, ali ćete sad vi, samo da napravim neku najavicu. I onda sam naravno iskoristio ovu svoju kameru koja se nalazi ugrađena u ovaj mobilni telefon, to imaju svi danas, svako to može da uradi, pa vas pozivam stvarno, ako vam nije teško, upalite ono, vidite kad snima kamera. Kad neko lepi. Pa ne samo kad neko lepi, nego šta god da zabeležite, i lepe i ružne stvari. Ja sam zabeležio lepe za primjer stvari, sad ne znamo da li je iz ovog stoji gradska čistoća ili neko drugi, ali u krajnjoj liniji nije ni bitno. Bitno je da postoji jedan pomak i neka viša svest o tome. Vidjet ćete o čemu pričam odmah posle vas. Izvolite. Halo. Dobar dan, Nešo. Pozdrav za vaš i vašeg gosta. Pa, dve stvari ću pitati. Prvo, samo da mi kratko odgovori, pošto nisam mogao dobiti odgovor, a to me interesuje, zvao sam telefone neke njihove izdatke čistoće. Interesuje me, pošto je zbog izbora odloženo ovaj prvi vikend KBS-a sreće izvršenje, sad će navodno biti u subotu i nedelju, samo neka mi kaže, gde to smeće tačno treba izneti? Je li ispred kapije ili ispred kontejnera koji su u ulici? To samo da mi kaže. U svakom slučaju, vidim da je gospodin zvao naše službe, to je dovoljno za prijavu, može da ostavi i ispred kuće. Ispred kuće. Bez obzira što nema kontejnera. Pa da, a, pazite, ako nema kontejnera u ulici nego su kante, onda je iluzorno da on sada do nekog kontejnera koji se nalazi, pitaj Boga gde, 500 metara. Tako nosi. Svakako je dovoljno da prijavi u toj ulici, ispred toga broja se nalazi određeni... količina kabastog otpada, doći ćemo da pokupimo, to je 100%. Ma, iako smo mi stvarno odložili, najavili smo odlaganje zbog izbora, ipak su sugrađani nisu bili dovoljno dobavešteni. Pravo da kažem, nosili smo mi i ove subote i nedelje kabasti, ali nosit ćemo i dalje. Evo, samo da vas čujemo. Aj, kažete. Evo ovako, reče vaš gost da manji broj ljudi pravi smeće, deponije i tako dalje, pa nije tačno. Ne može manji broj ljudi da napravi tolike deponije, toliko smeće pored puta, to, zato je potrebna vojska bahatih i prljavih i to ne može manji broj. I druga stvar, nije mi jasno, tvrdim da nije tačno da je jedan Beograd jedan od čistijih grada u Evropi. Nije čak ni jedan od čistijih na Balkanu, a ne u Evropi. To ne znam, i verovatno niste obilazili Evropu ili ste gledali neke filmove, ne znam od kad. I daću vam jedan primjer sad šta se desilo pre 20 godina, molim vas, ovo je vrlo interesantno kako bi mi trebali da radimo. Ajde. Šta se desilo pre 22-3 godine, pet u Švajcarskoj? Jedan Srbin je ispred zgrade gde je stanovao zamenio ulje na parkingu i poprsko po parkingu između onih usača upalo, prijavio je jedan tu stanar, došla je policija, on je rekao da on to nije uradio. Policija je onda dovela hemičare, čuda, uzeli su uzorke iz njegovog automobila i sa zemlje, posle 7 dana mu je došao račun da plati kaznu, ispitivanje i tako dalje, 8.500 švajcarskih franaka pre 22-3 godine. Opa. Dakle, prema tome, i on kaže, neki ljudi otvaraju kontejnere, vade smeće, ostavljaju pored, pa da, zbog čega priča neki? Kad se tačno zna ko to radi, zna se odlično ko vozi po gradu motokultivatore neregistrovane i nijedan saobraćajni policajac ne sme da ih zaustavi zbog radi narušavanja ljudskih prava, kršenja ljudskih prava i tako dalje. Prema tome pričajmo na srpskom otvoreno, 1+1=2, dešava se to i to i kraj priče. I nije tačno, posljednji put podvlačim da je Beograd jedan od čistijih gradova u Evropi. Čistiji je samo od nekih bosanskih gradova, čak i od albanskih i crnogorskih nije čistiji. Hvala lepo i prijatelj. 1-1, kod nas je 2 minus. Pa mislim da sugrađanin koji se javio na telefon,
Dobro, razumem ja... Ovo je kivan. Tako je. Ali u svakom slučaju, kogod je imao priliku da putuje u ove turističke gradove veće, a svi su ti glavni gradovi turistički u Evropi, i Beč, i Prag, i Berlin, i Minhen, šta god da je tako, Beograd je u toj pešačkom delu i centralnom delu daleko, daleko čistiji od njih. Kod nas mi jurimo svaki pikavac kao gradska čistoća, čistimo non stop i to se može vidjeti kako izgleda Knez Miha, a kako oni preko dana ne čiste. Kod njih se otpad iznosi u večernjim časovima posle 9-10 sati i ulica izgleda haotično, poprilično, i tada oni izlaze da pokupe to i da počiste čistilicu. Znači, do samih ćoškova čistilicom teško možete priđete, a tamo nema komunalnih radnika koji nose metlu. Prosto su to oni ukinuli i prešli su na tehnologiju. Ali svakako se može vidjeti rezultat velikog broja turista na ulici preko celog dana. Beograd, bez obzira na broj turista, mi preko dana, ne samo na zahtjev Skupštine grada i gradonačelnika, mi smo navikli prosto da čistimo ceo dan i mi nosimo otpad komunalni iz kontejnera u centralnom delu grada i po 4, 5 ili 6 puta u toku dana. Ali ste u pravu potpuno, ja ovom gledalcu se obraćam i to bez ikakvih problema ću da ga podržim u tome. Plaćam kaznu tamo na Rakovičkom putu kad se skreće levo ka onoj pumpi, zato, ali zaista zato i platio sam. Zato što sam ne pozvonio je telefon mobilni i ja sam ovako kako u magnovenju, dakle uzeo ovako da pogledam ko i da ga sklonim ovako. Inače sam pobornik toga da se kažnjavaju ljudi koji koriste. Nisam ga koristio, znači sam se ovako uzeo. U tom trenutku pogledam, vidi me policajac, imaju rutinsku kontrolu i on mi ovako pokaže da stanem. Stanem. Kaže, vi ste telefonirali, rekao, ne, nisam, ali onda objasnim o čemu se radi. Jeste imali telefon u ruci? I da, jesam, ali nisam telefonirao. I to nije problem. Zapisao on mene lepo, rekao mi ono, ako platim odmah 2500, ako ne platim, idem tamo gde idem, pa ide to skuplje, već kako to ide. Zapisao me, dobio sam na to sve uredno, ali šta? U tom trenutku prolazi onaj drndafon, onaj motokultivator, jedno 14 njih pozadi sedi na onim kesama, na onim čudima, ladno prolaze pored policajca koji to ne vide. E pa se pitam, da li je ovo Orvel umešao prste u obrnutom smislu, pa da smo svi jednaki, ali da ipak postoje neki koji su jednaki. I to otvoreno pitam i nemam ništa protiv, ja volim i tu muziku, volim i taj narod, sve volim. Ali ne znam zbog čega je to tako i zbog čega svi ne podlažemo istim zakonima na isti način. Potpuno vas u tome podržavam i smatram da je to jedno pitanje koje bi moralo uskoro da se na neki način reši. Dakle, ne samo zbog mene ili zbog ovog građanina koji se javio, nego zbog svih nas da se svi jednako u tom smislu kada su takve obaveze i prava i poštovanje nekih propisa i zakona poštuju, ali za sve jednako. E, to je što se mene tiče i ja to moram da kažem. Što se tiče čistoće gradova, i to ću nešto vam kažem, naša turistička destinacija omiljena se zove Trst. Nećete mi pitati zbog čega, tako. Ali Trst, e sad šta, ono je tamo centralni deo gde dolaze turisti, da, sve to lepo izgleda, međutim malo dalje zađite po onim uličicama, e pa tu ćete već vidjeti jednu drugačiju sliku. I to je tačno. Nije to čisto kao u Beogradu. Zaista nije, ali šta da se radi, mislim, jednostavno imamo pravo da budemo kritični, imamo pravo da tražimo više, bolje, ali se također znam i vidim sa koliko požrtvovanja ovi ljudi rade svoj posao. Nema ih mnogo, dakle, sa ta četa ljude koliko imamo od sada, koliko brojite? Pa mi ukupno... Ali, patite, 2 milijuna. Mislite na komunalne radnike? Da, da, mislim na vaše radnike. Pa ima oko 1700, 1700. Uzmite procentualno, da li nas 2 milijuna možemo da zagorčamo život? Da, možemo, možemo. Mi imamo preko 7 miliona kvadrata, mislim, veliki broj ulica svakako koje tretiramo u čišćenju i pranju, tako da... mi sa tim brojem ljudi stvarno funkcionišemo dobro. Ima uslova da se posao unapredi i da se možda neki delovi rade bolje ili drugačije, svakako, ali za čistoću grada
nije dovoljna samo gradska čistoća. Gospodine Bogdanoviću, sad predlažem da pogledamo malo nešto od ovih. Ajde ono što sam najavio. Najavio sam da vidimo te kante ispred tempa. To nije loše da pogledamo. Zato to je broj 13 za našu režiju. Pokrivalice u pitanju ostavite na mikrofone da možemo malo da komentarišemo. Broj 13, evo vidite, ovo sam ja snimio mobilnim telefonom. Ovo možete svi. Dakle, pošaljite na televiziju ili već kako god, ili nam javite pa ćemo da se dogovorimo kako da preuzmemo vaše snimke. Evo vidimo. Dakle, to čak i dekorativno, jel da, lepo izgleda? Jeste, to je, nažalost, nisu čistoćini. Nema, nije nažalost, naprotiv, uredu je inicijativa, jel da? Da, pa Sekopak je operater, jedan koji se bavi zaštitom životne sredine i otpadom ukupno. Oni su napravili ugovor sa Tempom, odnosno Delezom, tako je. I za odvajanje i napravili su, eto, bukvalno kao kućice neke fine. Lepo izgleda. Tako je. Ne, i korisno, izgleda, da. Pa činjenica je, tako je. Meni je drago... Imamo dosta tih ostrva u gradu, takih sličnih, malo većih sudovi, naravno... Evo piše Sekopak, da. Da. Ali u svakom slučaju, dobra inicijativa i... Jel vi pozdravljate ovako? Ma naravno, mimo da. Vas. Da. Pa mi sarađujemo i sa Sekopakom i sa drugim firmama. Osnovni problem je... Znate kako, privredna lica imaju obavezu, znači kafići, prodavnice i tako dalje, imaju obavezu zakonsku da imaju ugovor sa operaterom za ambalažni otpad, a to je upravo taj reciklabilni. I tako veliki marketi kao što je Tempo na nekim lokacijama imaju uslove za pražnjenje. Osnovni problemi su gradski delovi u samom užem centru grada gde postoji veliki broj prodavnica i da oni svoji taj ambalažni otpad, iako ima ugovor sa operaterima, ne ostavljaju i ne preuzimaju im te operateri, nego ostavljaju pored kontejnera, pored ulaza, napune kontejner sa ambalažnim otpadom, onda jednu kutiju veću da stavite u kontejner, on izgleda pun. I prosto kontejner za komunalni otpad nije za ambalažni, naročito ne za ambalažni otpad od privrednih lica i pokušavamo sa njima već jedan vremenski period da napravimo dogovor da prosto iskoriste nas i našu tehniku i transport, da mi dođemo u te delove grada, sklopit ćemo ugovor, naravno njih ne ograničava, da imaju samo sa jednim operaterom ugovor, ništa, da sklope s nama ugovor i da mi te centralne delove grada, koji su stvarno teško pristupačni za dostavu i prosto da kamion prođe i uđe kod njih, a mi imamo vozila manja, mi ćemo da dođemo da, i pokušamo sad upravo na Vračaru, da dogovorimo sa svim kafićima, da u određenom vremenskom periodu oni izbace ispred kafića to što imaju za ambalažu, a da mi prođemo i da pokupimo. I to će biti, ako uspemo, da napravimo dogovor prvi put u gradu Beogradu da se tako nešto uradi. Iako centar grada, ne mogu da kažem stari grad, već vidite uveče da su ostavili kese, navikli su 8 sati i mi prođemo i pokupimo. Da. Ali nije ceo stari grad, ali evo, ako uspemo na Vračaru, raširit ćemo to na druge delove grada. I sada sva emisija gleda sve veće, ovo što ću sada opet ispričam. Nisam bio juče samo u Tempu, već sam bio i mom rođenom Maksiju, moram da ih pohvalim, kod Izvočića. Znaju oni svi, evo, ovako veliki poljubac za sve koji tamo rade, zaista divan jedan kolektiv, svaka čast. Dakle, uđete unutra, nasmijena lica, vredni prodavci, prodavačice, svi oni koji tamo rade. I jedan gospodin koji se zove Boža, koji tamo radi kao mesar. I on meni kaže nešto, kaže, gledam, kaže, ali znaš, kaže, vi ste delili, kaže, neke kante. Rekao, da jesam. Kaže, ja živim u zgradi. Rekao, dobro, onda ne možeš dobiješ kantu. Kaže, da, ali mi, kaže, ovde koji radimo imamo jedan mali problem, fale nam jedno dve kante da bismo imali za naše potrebe. Ja rekao, znaš šta, ja ću da pitam, evo sad pitam javno, da li možemo da im izađemo u susret i da te dve kante budu za njima, da im olakšamo malo taj rad. Kažem, divni su, zaslužili su mnogo više od toga, ali evo, ako možemo nekako... Mi smo stvarno voljni da pomognemo. A pošto ovi Tempo sami, vidite što su radili, sklopili to, a ovi moji dobri pa ne znaju. Dakle, sad ću... Pa bojim se da oni pripadaju u istoj firmi. Jel jeste? Pa kak, pa mislim. Pa dobro, ali šta sad, jel možemo da ima već ovo ili... Ma ne, naravno, dogovorili smo se samo što ovo je bilo bi lepo da oni ambalažni otpad koji prave jave se nama i mi ćemo doći da skupio. Čuli ste. A imaju stvarno ambalažu popriličnu. Imaju. Ne radimo mi to samo
zbog toga što ta ambalaža ima određenu cenu, pa mi to dalje prodajemo i tretiramo na određeni način reciklaži i tako dalje u našim centrima. Nije samo to cilj, cilj je da te kutije koje ostaju od mesa, od bilo čega što oni prodaju u tim prodavnicama, ne završi u pored kontejnera ili u kontejneru i bude kontaminirano sa drugim smećem, bit će čisto na drugom mestu, mi ćemo to da pokupimo, bit će zadovoljni i oni i mi. E, to je sjajno. A sad, da bismo svi bili još više zadovoljni, sad ćemo da uključimo nekog. Da čujemo vas. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje vama, gospodine Neše, vašem gostu Mira Katić iz Zemuna, Miro, konkretno iz Milanovo-Zelce ulice. Prvo, pohvala za radnike gradske čistoće koji vrlo vredno čiste i prirubnice, ulica i sve to. Svake sezone, proleće, počinju radovi. Nažalost, raste, gledam ljude koji kolicima odnose šut i bacaju kontejnere, ne razmišljajući koliko košta kvar motora takvog vozila. I gospodine direktor, ukrojili ste mi ideju na svim kontejnerima da su pod video nadzorom. U pravu se što se tiče Istanbule, kapali čašije ko apoteka, samo znate koji njih momentalno kuca neko na rame pa platite kaznu. Aha. Da ne govorimo o Singapuru, da ako ne platite ne možete da napustite zemlju. E sad, postoje dva kotera iz poštanske štedionice gde se pritisne nogom metalni deo i da bi se digla kanta. Ljude čak i to mrzi i onda slaže. Ne možemo ljude izgleda prevaspitati, ali sve pohvale, nijednom radniku nije bilo teško da sam ubacuje gomilu iz solitera čubete. Znači, kod nas, kako ne možemo ni kaznom, ajmo da zaplašimo ljude. Ja ne mogu da reagujem, živim sama da ne bi dobila batine, a šut se ne odlaže tako. Imate akciju mesečno, pa neka gospoda izvole i odlože pored kontejnera. Hvala vam i svaka čast vašim radnicima. Prijatne doviđenja. Hvala. Kažete mi ću? Pa šta da kažem, mislim, čuli ste, gospođa je stvarno ono nezavisno rekla nešto što je suština istina. Nažalost, teško ćemo postaviti kamere na kontejnerima, ali svakako zaslužuju kontejneri kamere, bilo bi daleko lakše. Da, bilo bi daleko lakše, ali imate i vi neke ovaj, dodatne akcije za motivisanje ljudi da se ponašaju u skladu sa zakonom. I to su, recimo, besplatni džakovi za šut, upravo pomenuti. Broj 4 reportaža, da vidite kako to sve može kada se pametno osmisli. Javno komunalno preuzeće Gradska čistoća Beograd sprovodi akciju u kojoj će fizičkim licima po cenovniku varednih usluga za odloženje kubika šuta potpuno besplatno obezbediti džakove u koje će taj šut odlagati, dok pravnim i fizičkim licima nudi mogućnost iznajmivanja metalnih kontejnera za odlaganje šuta zapremine 5 metara kvadratnih. Da bi ugovorili rezervaciju, potrebno je da se sugrađani jave 2 dana ranije, radnim danima od 6 do 14 časova i ostave neophodne podatke. Da bi iznajmili kontejner za šut, sva fizička i pravna lica moraju da se obrate javnom komunalnom preduzeću Gradska čistoća na broj telefona 011 27 82 132. Kako bi obezbedili džakove za šut, fizička lica moraju pozvati brojeve telefona pogona javnog komunalnog preduzeća Gradska čistoća na opštini koju pripadaju. Brojevi telefona pogona mogu se naći na sajtu gradskačistoća.rs. Prljavo ili čisto, nije isto. Vaše javno komunalno preduzeće Gradska čistoća. Dakle, pričamo o nekim dobrim primjerima. Ovo jeste dobar primjer, gospodine Miroslave. Pa slušajte, stvarno imamo mnogo akcija i reklamiramo ih što kod vas, što na drugim televizijama, novinama i tako dalje. I dosta sugrađana koristi. Ovo je zaista dobra motivacija. Međutim, dakle, besplatni ti džakovi nisu ni malo jeftini, tako? Pa ne, nisu ni jeftini, nisu ni preskupi, nije više nije point, od reciklabilnog materijala i tako dalje. On prevashodni je cilj zaštita životne sredine. Ali znate šta, kad neko renovira stan, kuću ili bilo šta, on koristi ove naše džakove u popriličnoj meri. Međutim, veći investitori koji rade velike zgrade i tako dalje imaju veliku količinu šuta koji ipak njegovo odlaganje na deponi Vinča, gde je jedini način da se nešto odloži, gde je jedina lokacija gde se nešto može odložiti, košta. Ne košta previše, ali on radije bira zbog
transportnih troškova, zbog uštede bilo čega, da neku lokaciju na kojoj se već nalazi ili na kojoj se nalazila divlja deponija, na nekoj zelenoj površini, naravno to ono ostaje na ulici, prosto odloži taj građevinski otpad i onda počinje da se stvara divlja deponija. Građevinski otpad bude u svakom slučaju osnova divlje deponije. Ja imam priliku da gledam kako neke te divlje deponije nastaju i rastu. Mi ih saniramo i uklanjamo skoro svakog mjeseca. Neke lokacije tretiramo mjesečno, bukvalno. I one nas kao gradsku čistoću koštaju papreno skupo. U svakom slučaju zahteva angažovanje ne samo radnika, već i kamiona i građevinskih mašina, utvorivača, buldožera, svega i sve što imamo na raspolaganju. Prosto apelujemo na sugrađane, jeste to mali broj, na investitore koji rade zgrade, da otpad koji imaju građevinski ne ostavljaju na zelenim površinama, jer je to stvarno nama teško da nakon toga mi uklonimo, jer se to ne nalazi na nekim pristupačnim lokacijama, nego to je stvarno veliki problem. Ja se nadam da ćemo mi kao gradska čistoća i Skupština grada uspjeti nađemo rešenje i da stanemo na put tome. Ja imam veliki spisak svih aktivnosti ili gotovo svih aktivnosti, ali naravno prvo vi, izvolite. Halo. Dan. Da? Dobar dan. Dobar dan. Nešao. Molim. Dobar dan. Dobar dan, kako ste vi? Milojka sa Uba zovem. Milojka sa Uba, kako je, jel pada kiš? Malo je padala noćas, ali mislim lepo je vremen, nije lošo, dobro je. Nego ja vas slušam nešto, slušam gospodina koji u vezi otpada. Uh-huh. Ja to odavno ovdje imam problema sa komšijama za taj otpad, ali to nisu oni krivi, nego bi to trebala država ili opština da sredi. Ja sam napunila džakove sa plastičnim flašama, ne znam više gdje da ih lagerujem. Jer ne mogu to da se baca po ulici koje kuda šta ja znam da se... Ja sam navikla u Švajcarskoj 50 godina. Tamo smo odvajali, morali smo. Svaku boju stakla posebno imaju kontejneri za limenke, za plastiku. Znači to je sve gotov novac što mi bacamo na smeće. Da li mi verujete to? Sve ja verujem. Ja ne znam gdje ću, ja to stavljam sve u džakove i trpam dole u letnju kuhinju i očekujem da će jedan dan, da će to doći, da se to smeće posebno odvojeno, da se nosi i da se to koristi. Ne znam šta bi dalje mogla da uradim, da bi to se iskoristilo, da se ne bacaju, to su gotove pare. Evo ovako, sad ćemo da čujemo gospodina Bogdanovića. Hvala vam nešto čekajte, i želim vam lep dan. Čekajte, polako ostavite kontakt našoj režiji. Hoću. Kontakt da bismo mogli da vam pomognemo da rešite problem. A sad ćemo da čujemo gospodina Bogdanovića da li ima ideju kako. Ma naravno, zvaću ja komunalno iz Uba, doći kod gospođe da uzmu reciklažni otpad i njima to odgovara, naravno. Čuli ste? Dakle, manje više bit će preduzeto sve odavde iz Beograda da kolegi sa UBA dođu do vas i da pokupe to i da vas lišete. Pazite, to je na neki način i rizik, to je zapaljiva je ta plastika, jel da? Pa i, ako je u velikim količinama... Pa jeste svakako, mislim, i ne zaslužuje da gospođa će čuvati to jedno vreme, ali bolje je svakako da to preuzme komunalna služba nego... da to ostane kod nje kući da baci na otpad. I ovo je još jedan dokaz da nije ovo samo beogradska priča, beogradska tema. Gospođa je rekla da je živjela 50 godina u Švajcarskoj i dala je primjer kako to tamo obaveza da se razdvaja otpad i da se u tom smislu ponaša. Idemo ka tome. Mi žurimo ka tome. Jeste, malo kaskamo za tim takvim zemljama, ali, Bože moj... Ali s obzirom da smo krenuli stvarno pre dve i po godine, prosto to ne može da se uradi preko noći, ali potrudit ćemo se, završimo što pre. Dobro, ako čujete da neko pevuši tiho, ovako iz daleka,
Naši sljedeće gošće od 11 sati se zovu grupa Prelo, etno grupa Prelo i Marijana Butulija, vežbaju. Verujte mi, ja čujem sad, reku, šta je sad ovo, kad setio sam se. Da, oni su tu ispred studija i polako deca se upevavaju, kako se to kaže. Ali sada ćete vi da nam kažete šta vi kažete. O, stvari, izvolite. Halo? Halo? Da, izvolite. Halo? Da, slušamo vas. Dobar dan, gospodine. Dobar dan, odakle zovete? Sa Vidikovca. Vidi, jel vidite lepo ovako, jel nas vidite? Kako ne? Pa ja Vidikovac, pa vidi šta kaže? Tu nabijati se vidimo i jasno. Što vi vidite sada sa Vidikovca? Vidim kišu. Imam jedan ozbiljan problem. Ajde. Imam kuću u Vrglovnu, to je 30 km odavde. Dobro. Pre dva mjeseca su me nasilno iselili. Što bre? Žena mi je invalid. Ne mogu da kontekstu nasilno iselili, nasipali su put i ne mogu sad da uđem u kuću. Ja evo sad sam tu kod ćerke u Beogradu. Čekajte, čekajte, čekajte. Ne možete doći u kuću što su neki put pravili i... Ne mogu da dođem. A ne, nisu vas nasilno iselili, vaša kuća i dalje. Koji su, kako, ne mogu da ovdje kolima, žena mi invalid. A ja to je drugi, druga tako priča. Dobro, vi ste malo to drugačije rekli. Molim? Nisu vas iselili iz kuće, nego ne možete priđati kuće. Pa ne mogu, pa kako da idem da kupim hleba, prva mi je prodavnica 2 km. Pa ne znam sad kako možemo da vam pomognemo svega. Pa zamolit ćemo da... Ja sam znao tamo komunalno preduzeće. Ajde ovako! Oni kažu, pa nemamo mi pojma, pa nemamo, pa zovi se, ja znao neka telefona, pa da, kažu, pa nismo mi nadležni, pa kako mi, ko je nadležan, sam ja. Evo ovako, gospodin Darko Glavaš je na putu, sljedeći četvrtak će vjerojatno biti tu, nadamo se, bit će sigurno tu, pa ćemo onda, ali ostavite podatke također u vezi čega našoj režiji, dakle našoj Snežani, pa će ona to da zapiše, pa ćemo proslediti gospodinu Darku Glavašu da vidimo neko, u tom slučaju. A neko negde mora da odreaguje. Pa evo, mi reagujemo. Reagujemo. Odmah smo reagovali. Vidim da nas sve odreagujete, valjda rekao i na ovo. Mnogo vam hvala, pa se čujemo. Pa hvala. Vidikovac, dakle, to je jedno lepo mesto u ovom gradu Beogradu, ali imalo je ogroman problem kad je baš pijaca u pitanju. Upravo ovakve priče su bile, tu su bili oni kamioni sa kupusima. Svi su kupusi do duše iz Futooga, pa onda sa krompirima. Svi su krompiri iz Ivanjice. Pa onda sa kajmakom i mlekom na ulici, onako, svi su kajmaci tamo iz Ljiga, iz Čačka, iz Kraljeva, kajmak pogotovo. Kajmak neće da prizna da nije iz Kraljeva. Kraljevo ili eventualno Užice, Zlatibor. To da se zna. Pršuta ne priča. A bilo bi lepo pomoći sugrađenu oko pristupa kući. E, to bi bilo lepo. Nemojte se ljutiti, mi se malo, malo se i našalio. Malo, tek da nekako olakšamo čovjeku malo problem, ali... Vidjet ćemo što to može se učini. A ovo što se tiče ove gospođe, to je isto lep gest, hvala na tome, jer nije to delatnost, odnosno jeste delatnost, ali nije, tako, nije pod vašom ingerencijom. Tako je, nije. Ali može nekako da se to... Može, naravno, nije nikakav problem. Sarađujemo mi u Srbiji, prosto sva komunalna preduzeća, međusobno se znamo i sarađujemo. Oni budu u poprično teškom položaju bez nekih novčanih sredstava da kupe neko vozilo i do savremene vozni park. Mi kada god kupimo nova vozila i rashodujemo ili planiramo da rashodujemo stara iz razloga što rade dosta godina i nisu više po kapacitetu prijema komunalnog otpada u tom tovarnom prostoru, nisu više u mogućnosti da prime odgovarajući kapacitet onaj koji je potreban i zapreminu za Beograd, mi ta vozila poklanjamo tim manjim sredinama da mogu da rade i da funkcionišu i stvarno sada da ne budem neskroman ili već kako to da ispričam gdje smo sve pomagali, ali stvarno mnogo je gradova u Srbiji koje smo pomogli. Mi kao gradski, ne samo od kad sam ja direktor, već i ranije, u ranijem periodu, stvarno Beograd pomaže svim komunalnim, javno-komunalnim preduzećima po Srbiji na različite načine. Ne samo da im ustupimo vozilo, da oni mogu da funkcionišu i rade, i savjetodavno i kako god možemo, mi stvarno izađemo susret. Naslovi koje sam spremio za priču, otvaranje novih reciklažnih ostrova, eko kese za čisti grad, pa piše, akcija reciklažni dinar, pa piše, eko kviz, pa onda, akcija recikliranje sa nama,
podzemni kontejneri za reciklažni otpad. Vidite koliko toga ima kada je reciklaž. Akcija odnošenja kabastog otpada, o tome smo pričali, akcija uklanjanja divljih deponija, besplatni džakovi za odlaganje šuta, to smo pričali, humanitarna akcija sa kupljanje garderobe, obuće, igračke za onih koji imaju, nemaju dovoljno, nastavak edukativne kampanje prljavo ili čisto nije isto, pa onda izbor za najurednije školsko dvorište, pa onda likovni konkurs prljavo ili čisto nije isto, dan otvorenih vrata i tako dalje, i tako dalje. Vaše humanitarne delatnosti su posebna stavka u vašoj strategiji odnosa sa ljudima, sa briga o deci i tako dalje. Predlažem sada, ja se izvinjam, samo sam to napomenuo da se zna da još milion nekih priča i tema, a onda one usluge mimo onih uobičajenih i to postoji, ali ovako. Da li ste znali da mi imamo najpametnije kontejnere na svetu? Ili gotovo najpametnije? Dakle, sada ćete vi da nam kažete šta vas muči, a onda ćemo da gledamo broj 6 o solarnim, pametnim kontejnerima koje mi također imamo. Ali prvo vi, izvolite. Izvolite. Dobar dan, Nešo. Dobar dan. Josip Paunović ovde, veliki pozdrav za vas i vaše gosta. Josipe, dobar dan. Stanari iz grada Milana Jovanovića, broj 6, u probleme su prvenstveno što su komšije iz grade Milana Jovanovića 2 i 4 svoje kante prebacili ispred zgrade broja 6. Tako da veoma brzo kante se pune, preko vikenda prosto bude deponija smeća. U letnjem periodu to je takav smrad se širi da je to prosto nepodnošljivo. Sa suprotne strane prodavnica jedna gde se po prirodi stvari iznosi veći deo smeća. Tu preko puta su i stambene zgrade, u tim neparnim brojima, stambene zgrade, porodične zgrade, i to je, a šest kanti ima za ceo taj deo. To su više spratnice od 9 spratova zgrade i prosto to je nepodnošljivo. Neopravdano su komšije iz brojeva, kažem, 24, prebacili svoje kante, dogurali do zgrade Milana Jovanovića broj 6. Ja vas molim da direktore, da nešto učinite, da se to reši. To su stare ove kante, kontejneri. Ničem ne služe, to je pravo smetlište. Kad duva košava vetar, to je haos ispred zgrada u Milana Jovanovića. Na sve strane lepe smeće, plastične kese, to je nešto što bi vredilo vidjeti. Ja sam htio da slika pa da pošaljem snimak. Zapisao sam ja, ne sekirajte se ništa. Ako imate snimak? Ne, nemam trenutno, a uradit ću to i poslaću. Evo ovako, na info@nashatv.rs. Info, pa ono je značić, monkey, nasatv.rs. Dobro. I tu lepo pošaljete, to se šalje onim, to je i transfer ili već kako god. I onda mi to lepo skinemo, ja to lepo izmontiram i mi to lepo pustimo, kao što sam ja snimao ono ispred tempa. Jeste videli. Ništa lakše i pozivam sve naše gledalce, kogod ima obično ovako jednu spravicu, samo nemojte da tresete ovako, neće moći, nego legine, ovako da, kao je naš nuši ovde preko puta, on ima nežnu, mirnu ruku ovako i ovako, kad to ovako lepo snimite, mi to možemo da iskoristimo. Ja se nadam da će direktor da pošalje svoje ljude da se uveri u ovo što sam rekao. Hoću, ne skirajte ništa. Čuli ste sad. Puno vam hvala, pozdrav. Jeste čuli, čekajte, jeste tu još uvijek? Jesam. Jeste čuli da postoje pametni kontejneri? Da, čuo sam. Šta ste čuli? Molim? Šta ste čuli? Pa pametni kontejneri, ali to je već neka budućnost s kamerama da snime, pa svi koji se ne ponašaju u skladu sa jednim kulturnim načinom života, da budu, mislite na to? Ne. Ne? Jok. Dobro, izvinite. Pa nemojte da se izvinjavate, ne znam mnogi o čemu se radi. Ali zato smo mi ovde i tu, gospodin Bogdanović. Ovo je simpatično bilo. Pametan kontejner, odeđeš pored njega, popijete pivice, popričate ono sa kontejnerom. On pametan, sve zna. Šalim se. Nije takav, ma jok, nije to u pitanju. Ali kakav je, jeste, to ćemo vidjeti iz priloga broj 6. Solarni pametni kontejneri u Beogradu.
Kontejneri na solarni pogon stigli su i u Beograd. Ove nove posude za odlaganje otpada Gradska čistoća dobila je na probu, a prvi primjerci već su postavljeni na terazijama i na početku Knez Mihajlove. Kante su namijenjene za reciklažu i sitno đubre, a pametni mehanizam radi na solarnu energiju, a noću i u slučaju velike zime može da radi i na električnu energiju, a pritom i da sabija smeće. Kada u posudi ponestane prostora, informacija se automatski registruje na mobilnim telefonima zaposlenih, koji potom izlaze na teren i prazne posude. Pametni kontejneri imaju solarni punjač, prostor predviđen za reklamu, a uskoro će u blizini njih biti zona sa besplatnim internetom. I onda vaš Google da pitaš sve što te zanima. E tako, imate internet, super. Neke novine i neki onako bili zluradi pojedinci napravili su čitavu šalu od interneta i kontejnera sa internetom. Kontejner, ova vrsta sudova za komunalni otpad, za sitan otpad i reciklažu, svakako ima mnogo mogućnosti u izvornom obliku. Mi smo dobili dva kontejnera i prosto to je za probu. I ima, postoji u knjizi standarda da se u pešačkoj zoni postave neki takvi slični kontejneri, ali mi nismo hteli to da kupujemo dok ne probamo kako će to da funkcioniše u gradu i kako će i sugrađani reagovati na to, a i mi sami kako ćemo, da će nam odgovarati za pražnjenje i tako dalje. Znači, kako će se prilagoditi opština na grad Beograd. Takih vrsta kontejnera postoje u dosta gradova u svetu, da ne sad ne pominjem, u tim pešačkim zonama, turističkim delovima i tako dalje. Stvarno je razlika između tog kontejnera i đubrijere koja se nalaze inače na ulici ogromna, jer taj kontejner može 10 puta više smeća da stane tako je. Zato što ima presu koja se napaja električnom energijom stvorena od solarnog panela i prosto zapremina od 240 litara ili 120, zavisi koja je kanta unutra, se drastično povećava sabijanjem. Prosto i mislim pražnje je daleko ređe. Postoji GPS, u njemu videli ste sami, koji javlja kada je kontejner pun, da možete dođete da ga ispratite. Znači da ne dolazite do kontejnera da vi proveravate, on će vam javiti svakako. Da, ima ekran za reklamu koji može da ima, znači nije to obaveza, ali može da se traži i da se, kao to što je recimo slučaj u Amsterdamu, Berlinu, da se ipak nešto naplaćuje, reklama ide Coca-Cola. U stvari neke društveno odgovorne firme, kao što je Coca-Cola, Kraz, Miloš, kao kod nas, se reklamiraju na tom prostoru oni koji koriste te reciklabilne materijale nazad u proizvodnju. Tako da svakako mi gledamo da uvatimo korak u svetu, sa svetom, i prosto smo i tako dobili dva kontejnera. Postavljeni su na terazijama, videli ste jedan preko puta Hotela Moskve, jedan je prema ulazu u ulicu Knez Mihajlova kod Palate Albanija. Za sada je sve u redu. Postoji mogućnost besplatnog Wi-Fi-a, stvarno. Mislim, za to treba postoji kartica i tako nešto. Mi to nismo razmatrali za uključenje. Razmatrate pod hitno. Aha, pa mislim, šala koja je... Da su Grci i Bugari pametni pa da ostave mogućnost besplatnog Wi-Fi, nego tamo muka živa sa tim besplatnim Wi-Fi, ne znam zašto. Ali nema veze, kažem, svuda se sada pita, ako neko čuje da ima besplatni Wi-Fi, pa svi su vezani za tu priču. Da, da. Znači, to je jedna od mogućnosti koje postoje na tom sudu, na tom kontejneru, tako da nije obaveza, a može da ima i da emituje besplatni Wi-Fi. Ali u svakom slučaju, kontejner je, ova vrsta suda i kontejnera je daleko, daleko bolja od đubrijere, upravo zbog količine otpada koja može da stane u nju, a to je neizmerno daleko više nego u đubrijeri. Još i da pomenemo vašu brigu i taj humanitarni opus ili rad kad su deca u pitanju. Pa naravno, Gradska čistoća uvek je i pomagala, i izlazila u susret šta god to bilo trebalo, da li su to preškolske ustanove, školske i tako dalje. Napravili smo mi neke akcije kao što je reciklažni dinar. Imamo ugovore sa preškolskim ustanovama i sa školama i podelili smo njima sudove za reciklažu. Dolazimo tamo, to otkupljujemo i tako dalje. Nije samo to. Postoji distrofičarska društva i invalidska s kojima imamo isto tako saradnju, skupljuju ne samo
čepove, već i ambalažu. Podeli smo sudove tamo, isto sad imamo ugovor. I prosto, da ne pričam za onaj dom u Sremčici i tako dalje, stvarno trudimo se. Pre svega, najmlađi su najzahvalniji. Imamo akciju Eko kviza. Videli ste Eko kviz. Jesam, ispremio sam te priloge, ali nemam šanse da pustim, nemam vremena. Sad ide finale, toliko interesovanje škola, ne samo u Beogradu, nego i van Beograda. Išli su naši iz marketinga u Vranje i u Zrenjanin i tako dalje. Oni su preuzeli to i počeli da rade isto, jer je stvarno efekat i zanimanje dece i znanje daleko, daleko veće od odraslih. Gospodine Bogdanoviću, dakle, sa nama danas bio i družio se sa nama gospodin Miroslav Mića Bogdanović. Ja ga kažem Mića od Milošte i mislim da je ono bilo bar korisno, naravno, ako vam nije bilo pretrano zanimljivo neke priče, ali korisne su svakako bile. Gledamo vesti, gledamo malo reklama, onda će ovdje biti mnogo lepe, pametne dece i naravno njihova profesorka i vođe, kako god hoćete, gospođa Marijana Butulija, ali to odmah posle ovoga što sledi.